Ilija, samo naša deca će ovdje da se prepadnu, znaš? Trenutak odluke je došao, znaš. Trenutak u kome se ne borimo protiv partizana i protiv zvezde, nego se borimo protiv samih sebe. Oni će na vas da vrše užasan pritisak da vas slome, a onda će golove da vam daju dupetom, deco. Mi smo jutros bili na tom stadionu. To nije stadion, deco. To nije stadion. To je arena. To je gladijatorska arena. Deluje zastrašujuće i kad je prazan. Šta mi moramo da uradimo, deco? Mi moramo da podignemo naš psihološki nivo, našu psihološku spremnost na jedan zavidan, na jedan najveći mogući nivo. Ili bolje da ne idemo tamo. To večer sam otišla na jedan onako luksuzan splav i upoznala ljubav svog života. Ja, stvarno. Vaša struka. Jel? Levo krilo u Bremenu iz Leverkusena. Bajer! A dobro, to! Dragan Kutleša se zove. Dragan Kutleša, brzko metak. Brzko metak i plaća brzo. Mislim, kupio mi je sve. Ja. A sada mi snima i CD. Ja. Keva piše reči. Nemoj da pričaš, tvoja Radmila. Moja Radmila. Majko, pa šta se desilo? A, sine, najgore. Najgore. Metafaza. Sredo, doktor mi je rekao da... da imam još nedelju dana života. Kad pada to? Ja mislim u četvrtak. Četvrtak, mogu četvrtak. Jeste mogli da organizujete nekog viđenijeg, nekog onako pesnika njenog ranga, nekog akademika? Mislim, da drži govor na njenoj sahrani. Dobro, ljubav, polako. Koliko viđenije? Pa ono baš viđenije, jebi ga, ono baš da bude masan bre, kad dođe se ljudi slikaju s njime da kače to, razumete? Baš. Pa da se to čuje. Biće. Vi predajte na psihologiji. Jest. Ja bih vas zamolio, kad bi mogli da mi pomognete, da mi onako u kratkim crtama objasnite to oko tih terapija i to. Verujte da, pa ja bih bio zahvalan do kraja života, profesor. A u koliko kratkim crtama ste mislili da vam ja to objasnim? Kad bi otišli sad na kafetu do pola sata. Da mi to izbambušete za pola sata, ja sad zapamtim i idemo dalje, a? Pa može.